A sada idemo na igrice. Prvi je Petar. Petre, ti ćeš imati igricu koju mi volimo da nazovemo jedna reč, jedna pesma. I ja ću tebi sada davati neke pojmove, a ti moraš da se nadovežeš pesmu. Može? Prva je molitva. Molitva kao žada mojim usnama je. Molitva mesto reči samo ime tvoje, nebo zna. Dobro, vetar. Ajde, pomozite ti malo. Nije ovaj. Nije vetar, nije kiša, nije nana. A dobro, slobodno mu pomozite. Tako da nije ništa zabranjeno. Demoni, evo znam ko će ti pomogne. A to moja miljena pesma. Gafiraj, pozive do podne. Gafiraj, pa ostani do jutra. Voli me, pa ostavi me sutra. Mili. Mili, mili. Sa tobom svodim se na ili, ili. Na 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 smo krili. Te noći kada smo se stopili, stopili. Ajde ljudi, dajte mi malo glasa, malo hajpa. Gde je sad ta energija? Nismo se rastavali baš. Da, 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 ajde, idemo onda dalje. Ajde, Audi, to možete vas dvojice da mu pomognete ovako. Audi? Mala voli Audi, mala voli bebe, mala voli dolare, mala voli eve. Penji se na stolove, voli se pare, nemoj biti siguran da mala voli tebe. Da, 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 i to je to. Sad svako od vas da jednu reč i svi morate da pevate. Znači, samo da se nadovežete. Krećemo tebe, Ljubka. Neku reč. Ajde, evo, srećna. I krećemo. Srećna? Aj, joj. Srećna li si ti? Ali to ti je... A čekaj. Koja je to pesma? To ne, to je da li si sretnija. Na makedonskom ide sretnija li si ti, a ona je pečala. Ma dobro, šta je ovo? Dobro, evo, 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 čekaj. Sretnija li si ti, svega koga nosi zlato ili nesretna, što na moje mesto dugi dlaki trepera, to srce komu pripaga. Srekne li si sretnija, tamo daleko od mene ili nesretnija, kad zabole te uspomene, nisam Bog zašto, a jednom sam te luda volio. Bravo, bre, mačko, kidaš. Mačko moja. Ajmo dalje. Ali hoću svi da pevate, baš je strava. Znači, kidate kako pevate. Čekaj, sad... Ajmo ovo što je Stefan pevao. Čutaću, ne? Mislim, ja sam od njega čuo prvi put. Može, Marko Luis, čutaću. Sad ne znam kako ide. Čutaću zbog koga pijem, čutaću na noše mijem. Hladne noći ledi šaše, hladne srce sve jače i jače. Čutaću još ove noći, onda više neću moći. Da se krijem i da slutim, da si razlog zašto čutim. Pa kaže laj, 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 laj. To je to. Dobro, bravo, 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 bravo. Ajmo dalje. Ja. Ajmo bar još dve kratko, pa da idemo dalje. Zatavno. Djavoli na ramenu mi šapuću. Djavoli na ramenu mi šapuću. Rekla si kratko. Moram da improvizujem. Nije, mislila sam da ćete malo više pustiti glas, iskreno. E, čekaj, daj mi neki ovdje da mogu da pustim glas. Davor i Ljubka su, mislim, jasno. Daj mi neko pesmu da pustim glas. Ajde ovako. Hoćeš ti nešto od Ariane Grande, ali oni visoki ton. Falsetto, bro. Joj, nisam sad upeva, ne mogu, ne mi se baviram. Čekaj, ovo nije ni 5%, realno mi smo razgovorili. Znam, i inače mi ovo snimamo u YouTube. Save your tears, ono kao, ono... Može, ajde. Čekaj, ali ne, ne mogu, a šta ako isfalširam i onda ti ovo ubaciš u emisiju, jesu izbaviram pred svima. Jel, ovako inače stalo sa njim? Stao, jeste, pa jedno vidiš, sad je sve jasno. I onda ti ubaciš u emisiju. Ajde, čekaj. Reč za pesmu, pa ne znam.
ne mogu da uradim sad ono mnogo visoko zato što se nisam upevao. A znam, ovo je jako bilo loše i znam da ćeš ovo da ubaciš u emisiju, što da radim? Šta da ti radim? Davide? Ajmo ono što smo pevali juče sa mnom, kako je bila od Milana, brate, ono... Zaboravljam... Ajmo. Zaboravljam, ne znam... Bacam sećanje usput, al prate me... Kao verna pseta slut, kad poletim... Vol me razbije osprut, zbog tebe mi... Nikla krila uzalud, a gde god da si srećnija, budi bar pola vernija. Ako me pamtiš, još se lice moje isto smeje, bez tebe da ne rasipam koperije. Ako me tražiš, tu sam ispod tvoje zadnje želje, tamo gde jednom puklo je, zaspalo srce je. Vi ste iz Makedonije, znate više pesama na srpskom nego ja. Ja prvi put čujem ovu pesmu, ali kao...